sada znam da je život... Ljubav. Više se ne bojim. O, čega se ne bojim? Pa nemam pojma čega se ne bojim. Bojim se mnogi stvari. Porodica je... Ono najvažnije što čovek ima u životu. Najmirnija sam kada... Kada smo nekako svi mi, moja porodica i ja na okupu. Kad znam gde mi je sin, kad znam gde mi je muž, kad znam da je njima dvojici lepo, a ja sedim u svoj sobi i pišem. I u budućnosti nastojaću da... Da budem bolja žena, bolja majka, bolji pisac, bolji vernik, bolji čovjek.